Samo piši, brate. Samo njiši, brate. Ako nećeš da pisiš, da pisiš. Kuma, da ga opera malo, a? Ne treba. Ajde, brate, da bude bolje, vidi kako je. Kažem ti, brate, da ne treba. Pogledaj kako je, brate. Alo, brate, si gluvio čršak, ti rekao ne treba je. Šta nije u redu s tobom je? Brate, te šta je, momci, prpa, a? Pa nisu vam ovo 90-te, brate, opušteno je. Brate, znaš ko nam dolazi u Kombank arenu? Ko? Na najpoznatijih 90-ih. Dolazi nam, brate, Snap, brate, dolazi nam Technotronic, brate, dolazi nam Dual Limit, brate. Svi najbolji nam dolaze, te, bra. Se ustro Indijancu malo pre je. Ja, ja. A dečko ima krimi rad, brat. Misliš? Krimi rad! Ja sam ti rekao, kume, pa svi će da budu tamo.